Tema 2. Moja škola. Ja idem u osnovnu školu Nikola Tesla. Ona se nalazi u Subotičkoj ulici. Školu pohađa oko 1000 učenika. To je veoma lepa škola. Škola ima lepo dvorište, lep sportski teren i veliki park. Učionice su prostrane, svetle i uredne. Škola ima savremena nastavna sredstva. Nastavno osoblje je veoma posvećeno učenicima i uvek im pomaže. Moja škola je bezbedna i nemamo neprijatnih incidenata. Učenici se lepo druže i pomažu. Imamo puno uspeha na takmičenjima jer vredno radimo na vannastavnim aktivnostima. Ja sam član literarne sekcije koju vodi profesorica Snežana Lorek. Osvojila sam prvo mesto na literarnom konkursu pod nazivom Moj najbolji prijatelj. Idem u 7. razred. Moja razredna se zove Maja Čmelnik. Ona predaje srpski jezik. Volimo našu razrednu jer nas i ona voli, pomaže nam i razume nas. Volim svoju školu jer sam u njoj vesela i radosna. Nove reči. Osnovna škola. Vasmiljetnjaja škola. Pohađati školu, ići hazić v školu. Prostoran, prostorniji, uredan, akuratniji. Nastavna sredstva, učebnije pasobija. Posvećen, predan. Van nastavne aktivnosti je klasnije djelatnosti. Razredni starešina, klasni rukovoditelj. Pitanja: u koju školu ti ideš? U koji razred ti ideš? Gde se nalazi tvoja škola? Koliko ima učenika u tvom razredu? Kako se zove tvoja najbolja drugarica? Koji je tvoj omiljeni predmet? Da li tvoja škola ima park? Da li si član neke sekcije? Da li se baviš sportom? Da li u tvojoj školi postoje savremena nastavna sredstva? Ići u školu, učica v školje, nalaziti se, nahazica, koliko, skoljka, omiljen predmet, ljubimi predmet, imati i jesti, sekcija, kružok, baviti se sportom, заниматься спортом, savremena sredstva, savremenije, pasovobija.